Da ljudi kako se gleda. Evo, ošišao sam se, kao što sam pričao. Lijepo sam se ošišao. Pa eto, sad idem fino još malo prošetat. I tako, jer puše jako, kao što čujete, ako čujete vjetar, puše hladan. Tako da neću dugo biti vani. Ima sunca, istina. Ali eto, pogledajte zelenilo. Šta da vam kažem, ljudi moji, svako dobro vama i vašim obiteljima, želim, pa ćemo se gledati u drugim videima, ljudi moji, naravno, eto, dobro je, ljudi moji, nije loše, dobro me cura jedna ošišala, dobro, sad se najbolje baš ne vidjela, nema veze, vidite, vama sam ošišan, to sam htio da se javim malo, eto, da ne mislite gdje sam, šta sam, dobro sam, samo malo manje snimam videa. Uzeo sam se neki malo mini, hajmo reći mini odmor i tako, snimanje nekog prevelikog, ali bit će, svaki dan ima videa, ljudi moji, ne brinite, tu sam ja, snimat ću, naravno, sad se bolje vidim, pogledajte, pa se mi, ljudi moji, vidimo u idućem videu, neko dragi Bog čuva, majka Bože, svako dobro vama i vašim obiteljima želim, a se vidimo, ljudi, čao, ljudi.